Čujemo se, Biljana, nekada davno u nekom dalekom kraljevstvu živeo je jedan car koji je više od svega voleo da troši novac na kupovinu novih odela i to mu je bila glavna preokupacija. E ovako, otprilike počinje čuvena bajka Hansa Kristijana Andersena Carevo novo odelo, a novo odelo cara sa šiveno i na sceni Pirotskog pozorišta i predstava će za par sati biti premijerno odigrana i to za najmlađu Pirotsku publiku. Šta će deca naučiti iz ove predstave? Pitanje za reditelja Davida Alića. Davide, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro, Drenice. A, pa, nešto što je sigurno to delo nije sašiveno, tako da do deca neće moći da vide o kao što ga nije video ni car, ali jel te o tom i, i jeste priča. Da, deca pre svega, nova publika u novoj sezoni sa novom dečijom predstavom nešto što mislim da u ime celog pozorišta mogu da garantujem da će zaista biti svi nasmejani i zadovoljni i zaći sa sa velikom poukom, sa, sa pričom o, o egu, o tome da je e, najveća titula, titula koju sami sebi dodeljujemo, to je titula ja, pa samo ja i niko više. I, i nekako kroz celu predstavu je pouka i, i deci, i govorimo o tome da je to Pardon, da je to nešto um, zaista, zaista pogrešno, da nas može uh, taj egoizam i ta titularnost i uh, samoljublje odvesti u nekom totalno pogrešnom pravcu, gde bi bili krajnji bezosećeni prema ljudima koji su blizu nas, koji su nam dragi i koji nas okružuju. Ja sad kažem, kad kažem sa Šivenom, mislim metaforičke zapravo da ste dugo radili na ovoj predstavi još pre ove letnje pauze i koje su to rediteljske rešenja koje ste vi upotrebili da bi na što bolji način deci prikazali prave vrednosti današnjoj deci koja su okupirana kompjuterima, tabletima i drugim dostignućima tehnologije? Da, evo kako si sad spomenuo tehnologiju, nešto što je sigurno, mi smo se ovog puta opredelili za epohu i u pitanju je neki 17. vek, malo nam je asocijacija bio Louis XIV, to onda već nije 17. vek, i, i u tom nekom raskošu, baš suprotno od tehnologije, Mi govorimo ovu priču i u svemu tome ja bih morao da istaknem spisateljicu, pored, naravno, Andresena, Goranu Balančević, koja je, zaista, imaćete prilike i sami da čujete, koja tako nekim pametnim opaskama i nekim, e, nekim stvarima koje su svima nama dobro poznate i koje slušamo kao izreke svaki dan, uspešno koristi i na taj način se približava deci da im što bolje objasni o čemu mi pričamo. Tako da mislim da je, u, u što si govorim, samog teksta tu njena najveća, najveća zasluga a nekako je sve to podržano što režijom, što zvukom, što likovnošću, tako da, eto, imaće priliku baš da, da, da se vrate u malo stariji period. I kostimi su fantastični, ja moram da kažem ovo što uh, sada vidimo i potpuno upotpunjuju uh, uh, ovu uh, priču koja će premijerno biti danas u podne uh, odigrana uh, pred pirotskom uh, publikom. Po čemu se ovo carevo novo delo razlikuje od prethodnih pozorišnih komada koji su, bili na, uh, koji su bili izvođeni u pozorištima eto, širom Srbije? Da, ne, kako je se napisao, na kraju priče, na kraju bajke, jedino ko primeti da je car Goje neki dečak iz naroda koji je, koji je video to što je što, što, i što imao da se vidi, ali mislim da je ovde razlika, bar smo mi tako napravili, da pored jednog dečaka koji primeti u našoj priči primeti ceo narod. I ceo narod se ujedini oko jedne istine i krenu zajedno protiv cara. Eto, to je jedina razlika ovo je i novi adut pirotskog pozorišta za predstojeći festival Mali Joakim imate odlično iskustvo sa ovog festivala i vi kao redite režirali ste Malog princa koji je bio apsolutni pobednik ovog festivala pre nekoliko godina sa kakvim ambicijama sada ulazite po tom pitanju u predstojeći festival koji je na vidiku i pretpostavljam da će i selektori ovog ovogodišnjeg festivala gledati ovu predstavu da da danas u podne dolazi selektorka za za festival Pa znate kako, ambicije, nikada ne možemo govoriti o ambicijama sad i o nekim ciljevima, ali bi svakako svakome od nas bilo drago da predstava prođe selekciju i, i nekako evo par godinu nazad, koliko već, 3-4 godine imamo tu, da ne kažem sad već postoje polako tradicija sa tim dečijim predstavima, predstavama i sa sa malim Joakimom i mislim da je to bitno da, da se negoje, naročito u Pirotu koji, kako ja mogu da primetim, ima izuzetno puno dece i puno mladog naraštaja, tako da mislim da je za njih to zaista blagodet velika. Da, I kažete da su deca najiskrenija publika, je li teško raditi za najmlađe? Izuzetno. Najteže. Če? Pa <laughs> baš zato što su najiskreniji. Je li i ova predstava dozvoljava tu interakciju a, sa publikom, ali deca su negde i kada nije a, predviđena interakcija, deca uvek kažu svoje mišljenje i tokom predstava, bar do sada je tako izgleda. Da, pa to svima znači, zaista. Mi kako nama kao, kao ocena za naš rad, tako sigurno i glumcima na sceni, naravno uvek nastane problem kada, kada su, kada se postanu veoma nemirna, ali i to je opet neka ocena, opet znak da, da, da nismo uradili kako treba. Ali je, ne, ne znam, zaista ja, ja volim to kada se deca uključuju u predstavu, znači da ih se nešto tiče tu, da, da nešto posmatraju, uče, analiziraju. U čega ste se odlučili baš za, za ovu bajku, Carevo novo delo za novi komad koji ćete raditi? Pa, ja sad iskreno ne znam kad je tačno napisana bajka, ali ima jedno dvestotina godina, možda i više, i zato što se apsolutno ništa nije promenilo hvala mnogo na ovom razgovoru. Dakle, premijera danas u podne, sutra je već prva repriza, Davide, ne grešim, jel tako, sutra već prva repriza i eto prilika, pa ne samo za mlađe, nego i za sve nas starije, da dođemo sa najmlađim članovima porodice i pogledamo kako ova bajka izgleda u izvođenju glumaca Narodnog pozorišta Pirot i podsjetimo se nekih pravih vrednosti. Studio.